Evo, za samo nekoliko nedelja ovde u Beogradu vi ste zaista, ako možemo da kažemo, i prošli kroz sve medije, ali s druge strane, zaista vas je beogradska i srpska publika upoznala najbolji mogući način. Vienna In Love, stavit ćemo vas na playlisti Mašope na radiju. Početkom oktobra istupit će poznata i poznana rock grupa Vienna In Love.